picture. I'm the next best to reach. I'm the next best to reach. I'm the next best to reach. Dragi prijatelji, kao što smo rekli, bit ćemo svakog drugog petka sa vama u letnjoj varijanti u izdanju Dobar loš Zoom, odnosno DL Zoom. Okolnosti su takve da ne možemo da ćutimo i da se ne oglašavamo bez obzira na situaciju, ali moram da kažem da nikada nismo radili u gorim uslovima i nikada situacija nije bila opasnija i pogibeljnija nego što je sada, čak ni kad smo imali vanredno stanje. Svedoci smo sve većih broja zaraženih, sve većih broja smrti, sve većih broja prijatelja i nama dragih ljudi koji su oboleli, tako da situacija nije uopšte opuštena, letnja, već je alarmantna. I evo, konačno smo dobili informaciju sinoć da je i Ana Brnabić rekla da je u Šapcu posle Beograda najgora, tako da evo, iz dva epicentra epidemije, Beograda i Šapca, javljamo vam se u izdanju DL Zoom. A sad si smorio ljude, oni su svi bili verovatno napaljeni. A, brate, sad će Zoom o protestima, sedi, ustani, gazi, muriju, ali ovaj, dragi gledalci, vi ste navikli da smo mi i glas razuma, a ne samo da se ložimo ovaj na rat protiv Vučića. Situacija je takva, nećemo sad privatizovati, ali verujte nam na reč. Dakle, ko nije ovaj, iskusio u svom neposrednom okruženju kakav je COVID-19 i šta se ume da uradi, taj je verovatno opušten. A ovaj, koleza i ja nismo opušteni. Pa vi sad vidite i razmišljajte zašto. Ovaj, tako da, ajde mi da kređemo, ajde, obećanje. Mislili smo se iskreno da budem i dali uopšte da radimo, jer je kod nas privatno situacija varena, ali što da ne, mislim, rekli smo i evo vam epizoda, jebi ga. Ajde ovaj, da krenemo sa prvim pilom. Da, i naravno, mi smo spremili koncept emisije na jedan način i onda se desila sreda, pa se desi utorak, pa sreda, pa četvrtak i tako dalje. I mi smo se odlučili da svima vama prikažemo šta je danas Srbija i ko je danas Srbija. Kad je bilo vanredno stanje, znači, gledajući nagomilani bes raje ovaj, na društvenim mrežama, izrazio sam svoj bojazan, pa i ovim Zoom emisijama, da se ne desi najgore, a to je da u sred zamaha epidemije narod ispizdi i onako besan od kretena koji ga je zatočio i od sadiste koji ga muči zajedno sa svojim kretenima, izađe na ulice. Nije se desilo kad je bilo vanredno stanje, ali uspeo je monstrum da isprovocira ljude u još verovatno gorem trenutku, zato što je prvo izložio ceo narod zarazi radi svojih izbora, onda je pokrao izbore i onda se ta zaraza otrgla kontroli. Dakle,
I onda je, kad je krenuo da preti, jasno je šta se desilo, narod je ispizdeo. I sad, kako to komentarisati, znaš, kada ovaj, ja sad, znaš, kada gledam ljude koji ne nose maske, koji sednu na asfaltu grupama, onako, koji kašu i kije od suzavca i tako, ja se samo setim ljudi koji su tako najbali od COVID-19 i koji trenutno u ovim trenucima se bukvalno bore za svoj život, da mi se diže kosa na glavi. Tako da verovatno nisam objektivan kada je reč o komentarisanju onoga što se dešavalo na ulicama, osim onoga oko čega možemo da se obojica složimo, a to je da možemo da proslavimo, dakle, ulazak u novu jednu fazu života sa Vučićem, odnosno života pod Vučićem, a to je neviđena policijska represija još od doba Slobodana Miloševića. Dakle, ono što je ogoljeno je da se investiralo u Muriju, da se investiralo u parapolicijske jedinice, da se investiralo u odbranu sobstvene vlasti do te mere da je očigledno postojao scenario A, scenario B, scenario C, ako jednom narod ispizdi, šta ćemo onda da radimo, pa onda postoje neke OPA jedinice, vidio se i to. Dakle, banda je spremna i to je i pokazala, spremna i da bije, i to je i pokazala, a narod je spreman da pije batine. Ono što je meni najzanimljivije u celoj ovoj priči je to da je najbolji student u istoriji pravnog fakulteta u Srbiji zaboravio da policijski čas ne može da uvede bez vanrednog stanja. I ono što mene, gde sam ja najsumnjičaviji po celoj ovoj priči, to je upravo ta njegova priča, da je sve ovo namešteno i sfingirano, jer ti ne možeš da uvedeš policijski čas da nisi uveo vanredno stanje, jer vanredna situacija ne dozvoljava uskraćivanje pojedinih ljudskih prava i sloboda, a vanredno stanje to čini. I on, znajući to, on je namerno govorio, znajući da će da isprovocira narod, da će narod da izađe, i onda ima odličnu osnovu da priča o tome kako je to on učinio sve da se Srbija spasi od korone, ali ludi Srbi su izašli da protestuju protiv njega koji ima 60%, koji ima 250 poslanika u parlamentu, koji ima svu pažnju i ljubav ovog sveta, i naravno da okrivi opet sve druge sem sebe, da je kriv za ovo što se dešava. Tako da je jasno, naročito kada vidiš svu tu fizionomiju ljudi koji su napadali policajci, koji su ulazili u parlament. Šta smo mi imali da upadamo u parlament? Šta je? Što nismo ušli u predsjedništvo? Što nismo ušli u RTS, nego smo ušli u parlament koji je nebitan? Ne može, ja si vidio da je u predsjedništvu Andrej. I oko predsjedništva su oni najzajebaniji likovi, brate. Znači, znaš, nije takav dil. Dil je bio da se uleti u skupštinu, dakle, popuno sumanu. To ja bi stvarno, znaš, da podsjetim, dobro, ima dosta ljudi koji nisu bili svedoci 5. oktobra, bili su previše mali, možda se neki čak nisu ni rodili, ali volao bih da podsjetim da je 5. oktobar, dakle, rezultat jedne, kako bih rekao, široke zavere protiv Slobodana Miloševića i ova predrkana policija koju smo sad imali, specijalne jedinice koje smo sad imali prilike da vidimo. Prisetimo se da su 5. oktobra takve jedinice, odnosno JSO, bile na strani naroda. Dakle, to je kao sada kada bi ova žandarmerija koja je lešila devojčice i devojke, ljude, babe, dede i sve redom od batina, kada bi ona prešla na našu stranu. Dakle, bes je opravdan i očekivan i u suštini ja ne znam naš šta bi, da zovem ljude na ulice, ne mogu. Znači, brate, ne želim nikome da se slučajno tamo zarazi ili da to donese kući pa još gore da zarazi roditelj ili ne bože babu i dedu. A opet s druge strane, znaš, ne mogu ni kažem je na jedinu ulicu. Popuno razumem kada neko ispizdi i kad se stvar otrgne kontroli i nemojmo biti, video si juče kako je bilo, ne znam šta će biti danas, ali videli smo jedan specifičan antiklimaks sa akcijom ne nasedaj, sedi ne nasedaj,
Znači, kada čitaš komentare na društvenim mrežama, nisu ti komentari od ljudi koji su koji su provocirali sukob s policijom. To su nadrkani ljudi koji su ispizdeli totalno i kojima nije do sedenja, kojima je do borbe, usred zaraze. I to je najgori scenario koji je mogao da se desi i koji se jebi ga, tako nam je karma i desio. Ne vidim ni iskren da budem, kad bi moglo se vrati nekoliko dana nazad, da Vučića strefi šlog ili nešto, pa da ni nema to ono obraćanje kretensko narodu, da se sve nekako vrati unazad, zato što se bojim da su ovih proteklih par dana potencijalno žarište zaraze koje na ovo što sad imamo, a što sistem ne može da iskendluje, će totalno da sjebe. Znači, sad sam razmišljao, znaš, toliko se njihovih razbolelo, da je ovo idealna šansa bila da uvatiš i da... Upravo to da kažem, da izjednači stanje na semaforu je. Ha, evo. Najde sad, vi se nabite svi, znaš, ako sam ja mogao na tekme da zovem jednu drugu, ako sam mogao Novaku da namignem da pravi turnir, ako sam mogao izbore i da slavim i da žrtvujem svoje ljude, zašto ne bi žrtvovo i opoziciju, što opozicija da sedi zdrava. Sad ću ja da ih ispiznim i vi kad ispiznite svi onako u rulju, još će suza vas da vas dodatno izloži koroni, jebi ga, odnosno zarazi, zato što udara baš na respiratorne puteve i onda ko živ, ko mrtav. Dakle, sa takvim monstrumom nikada ne treba računati ni na najužasnije scenarije. A ovo je, ono što se dešava je nepisani užasni scenarij o kojoj on dodatno, dakle, potpiruje. Ovo traje već treći dan, nema organizatora, ljudi pizde sada već jedni na druge, zato što su vrlo heterogeni, razumeš, imaš ovih patriota, imaš ovih liberala, imaš tamo sklanjaj zastavu, imaš nemoj pevaš kosovske pesme, imaš... Znači, znate, popuno je ludilo. I najveća žrtva tog ludila su upravo građani koji izlaze na ulice. Ali jebi ga, sad će onaj koji je pio batine i pio suzavac da kaže Vidojković, nemoj, sereš, i zato je vrlo nezahvalno komentarisati ovakvu situaciju, osim samo onako, znaš, moliti Boga da se Vučiću nešto desi. Video si sam da sam ja pribekao oružju Vjerice Radete, pa sam izbacio kletvu na svojim društvenim mrežama pre neki dan. Crkni jebote, razumeš, ne znaš šta da radiš, a da možeš da ispraviš trenutnu situaciju koja je... Pojavio se neki citat, čini mi se iz vreme antike, kako su u antici su za vreme velikih epidemija darovali svoje vladare bogovima. Tako da nije to baš, ne, reći će da je poziv na ubistvo, naravno nije, ali je činjenica da je policija umlatila narod, činjenica da je pokazala sav onaj Vučićevski kukavičluk kada njih 30 bije jednog čoveka. Meni je fascinirao stvarno onaj sveštenik koji je branio ljude, koji je ušao u fajt sa policijom, a nisu smeli njega baš tako da lemaju, pošto su verovatno dobili pogrešnu informaciju da neće, da ne diraju, da ljudi iz okoline crkve i te priče i tako dalje, pravoslavne, oni su naši, oni pravi incidente, njih nemojte da dirate, tako da je... I da, ne znam da li si primetio, pa polako da završavam ovu priču, možda smo i malo odužili, ali ne znam da li si primetio da nikakvih problema velikih i žešćih nije bilo dok nisu civili krenuli da mlate narod i da hapse. To je meni utisak sa prve večeri protesta, znači, ok, baciš suzavac, policija, dobiješ pendrek, to je sve regularno, ali kad su krenuli oni, kad su krenuli da vade duge cevi, ne znam da li si video, i svašta nešto se dešavalo, to je već meni jasan znak da je tu ekipa navijača onog, kako se zove, onaj s kojim mali princ gleda utakmice, da je to ta ekipa kapuljaša zamagljenih, zatvorenih, koji sklanjaju pogled od kamera, ali dobro biju i mlate. Da, pojavili se, dakle, svako malo se pojavi neko
nečija slika i onda kažu evo ovo je sada obezbeđenje Zvonka Veselinovića, ovaj sad je odande, ovaj sad je odande. Dakle, ne znam, kao celokupna navijačko-dilerska mafija je okružila predsjedništvo, infiltrirala se tamo, povezana je sa nekim pokvarenim pandurima još iz Hrkinog doba, a jel panduri jadni, jel, i demonstranti zapravo zaista jadni, su najveće žrtve ove pizdarije. Meni nije jasno i neće mi nikad biti jasno, ok, dolazi ekipa možda i da se šuli s Murijom. Znači, ja ne mogu da procenim da li u prvim redovima od onih navijača koji su gađali uporno flašama i ne znam ja čime, to je bio drugi dan. Dakle, ne mogu da procenim sad, znači, da kaže za njih da su to sad sve Vučićevi plaćenici. Narod je nadrkan, brate. Videlo se to juče za vreme hipi proteste i igranja kola. Videlo se to po komentarima. Dakle, ljudi su ispizdeli. Opet drugi deo je u fazonu nećemo nasilne proteste i tako to obično biva u Srbiji. Nije prvi put da se dešava ovakav scenarij. Samo mi nije jasno zašto policija nije reagovala prema licima koja su je neprosredno ugrožavala njihove pripadnike, nego su ispaljivali suzavac, brate, daleko u masu da ovi mogu lepo da odu ove gajbi. I ono što je ključna stvar, i tim da završimo s ovim sranjem, jer sranje se nastavlja, dakle, mi ne možemo biti proroci da znamo šta će biti danas i sutra, osim da prognoziramo dodatno zarazu koronom. Ono što je bilo zaista indikativno, a to je da, jel, sedeći kući, gledajući tri live streama u sredu, sva tri live streama, znači Russia Today sam gledao, gledao sam N1 i gledao sam Danas, sva tri live streama su prekinuta bukvalno 5 minuta pre nego što je krenulo sranje. Dakle, veći dokaz od toga da država sama i policija sama namešta i mafija koja vlada državom sama izaziva i sama znači sprovodi sranje na ulicama, je meni od toga ne treba. Znači, morao sam da okrenem, da upalim televizor posle više ono meseci, bote sam upalio televizor i zaključio sam da zaista, znaš, N1 je nešto najbliže javnom servisu što imamo u ovom trenutku. E, sada upravo dolazimo do naše druge teme, a to je skandalozno, bezobrazno, ne znam kako da nazovem, ponašanje RTS-a koji u trenucima najžešće reakcije policije unazad 20 godina i više pušta film Jackie Chana i pritom onda niko nema pravo da se ljuti iz RTS-a kad im se dešava ovo što im se dešavalo na protestima. RTS vas laže. Uopšte ne reaguje. Građani Srbije, RTS vas laže. Sve što kažu, lažu. Žale se na to kako izgleda naš program i na to što ne izveštavamo o protestima. Ali znaš šta, koleza, oni su malo reterirali. Ne malo, nego dosta. Već sledeći dan, i ovo dupe što smo videli je ipak rezultat izlaska buđenja RTS-a, izlaska RTS-a na teren. Imali smo onog jednog tipa, jel on Čačanin ili šta je, ja ne mogu te zapadno-srpske, srbijanske, pardon, naglaske da provalim, ali brate, lik je došao i održao politički govor kakav na RTS-u nisi mogao da čuješ odavno. Malo je otišao u desno, znaš, malo pljuvo po Romima i po migrantima, ali, znaš, kad se sve sabere, imajući u vidu kakve situacije koje smo mi degenerici, razumeš, ono, svi od reda, to je ono što je na mene ostavilo najveći utisak, dakle, nastup tog tipa na RTS-u i naravno, pad Čaušeskova koji je pušta na RTS-u 3 u 3 noću, dakle, malo neko tamo nešto radi u RTS-ovoj realizaciji. To nisam ni primetio da je bio film o Čaušeskovu. Komentarišu ovde, brate, pošto samo sedim i drndam Facebook, razumeš, komentarišu ovde, samo to, razumeš, samo je to... Ali ti značiš da je to bruka i sramota ponašanjem koje večer je stvarno, njima uvek treba onom jedno 24 sata da se upali kliker šta treba da rade, kako treba da rade, i zato i ne čudi ova slika koja se pojavila, fotografija na društvenim mrežama, gde vidimo dva lica novinarstva u Srbiji, vidimo uglađenog novinara koji sedi sa maskom i zamagljenim naočarima i vidimo Jelenu Zorić koja je sva naduta od suzavca koja
radi ovom prilikom, evo Marko, ako se slažeš da pozdravimo mi ne samo Jelenu, nego i sve koleginice koje su radile i kolege za ne, ne samo to, moram da primetim da portal Nova RS je zaista ovaj, dakle vidi se da vrate da taj Vesa Simonović je jedan iskusan tip, zato što znaš, portal Nova je isto vrlo, vrlo ažuran i imaju ozbiljne, ozbiljne radnice na licu mesta, izveštače i zaista... I ozbiljne povrede. Da, ona je dobila pendrekom pod upetu, bila i kasnije isto... Je razbijena glava jednom. Kolegi iz Bete je ovaj razbijena glava, kolega iz Beldoksa je uhapšen, zadržan, pa onda oslobođen, ali fora je u tome da su njega navatali kod pravnog fakulteta kad je bio onaj pokolj u sredu uveče, dakle kada su išli iz kroz do Đerma, bacali suzavac po ulicama, ne znam tačno zašto. Oni su izvršili pokolj koji nije bio karakterističan čak ni za Miloševićevo vreme, jer u Miloševićevo vreme, ako se sećaš, osim kada su bile demonstracije za oslobađanje studija B 97. uvek kad je bila intervencija policije, postojao je jedan kanal kojim su demonstranti mogli da se povuku. To je bila poenta, dakle, policijske intervencije u ono vreme je bila da se očiste ulice što pre i da se narod izmati. Sad je bila poenta samo da se narod izmati. Da su hteli ulice su mogli da budu očišćene mnogo ranije, nismo morali da gledamo jebenu policijsku pokaznu vežbu i da povraćamo, razumeš, ono od toga koliko su dobro naoružani, koliko su im pedrkana vozila, a oni, razumeš, na ulicama se mic po mic nagvaždaju sa ekipama, razumeš, razbacanim po gradu, a onda mlate žene i hapse novinare u mraku Tašmajdanskog parka. Jebe mi mater, jebe mi sve po spisku. E, i da, dodao bi ne samo da pokažu silu, nego da nas i što više zaraze. I ono što je meni stvarno jako važno da kažem, to je da mi je drago da sam čuo da onaj momak gde je njih 30-50 ga je šutiralo i tuklo, da je on živ i zdrav. Ja sam se stvarno uplašio da će njemu da se desi nešto tako strašno, ali po društvenim mrežama smo dobili informaciju i teo sam i da ti kažem da kada budemo radili sledeću pravu sezonu DLZ Bože zdravlje, da možda treba prostor da damo i upravo takim nekim herojima koji su preživeli pravu torturu u odnosu na sve ovo što mi pričamo, koji imaju pečat ove diktature na sebi, na svom telu, jer toliko je tu priča zanimljivih da tu nije normalno, ali ako se slažeš, ako nemaš šta više da dodaš novu temu, da idemo da vidimo stvari kako je sve to počelo. Ceo ovaj bunt je u stvari krenuo iz Novog Pazara. Svi ljudi koji su ovde došli su politički aktivisti. Dakle, ovo, i kažete, nema politizacije. Vi ste sami rekli, znam ja ove ljude, svi su politički aktivisti. Neću se uplašiti. Zato što nisam ovde zbog njih, a ni zbog politike. Ovde sam zbog zdravstvenih radnika. Iz Kragujevca, iz Kraljeva, iz Novog Pazara. Mogu da mi prete, mogu da pokušaju da probiju kordon, da me biju, mogu da probaju da me ubiju. Istinu neće promeniti. Pa dobro, da, situacija je prvo eskalirala u Novom Pazaru, kao za inat. Tamo je kritično bilo i ostalo. Ali ne bih izostavio ni druge gradove u Srbiji, gde je situacija sve gore i gora. Ali je Novi Pazar je specifičan zbog bošnjačkog stanovništva, dakle, tako da je to osetljiva zona, ali ne i za Čaleta. Čale, gde god da dođe, on pokaže, razumeš, da jedan potpuni nedostatak svesti, jedan potpuni nedostatak mere, jedan potpuni nedostatak ljudskosti, kao što smo mogli da vidimo sada, da po svaku cenu ti moraš da spinuješ, čekaj Čale brate, znači da li moraš da spinuješ i u situaciji kada ljudi, kad si došao na teritoriju gde ljudi umiru tvojom krivicom, i ne, u stvari Vučić je rekao da je to zbog Bajrama, ali tako? Da. Ali, pa da, to je ta škola. Uvek je neko drugi kriv. Nikad on nije kriv.
Čale je popuni monstrum. Čale je monstrum do te mere da, da i sada izgovara takve stvari kao što su da je da policija nijednom nije upotrebila suzavac na demonstracijama. Koliki moraš da si monstrum? Debil. Pa, znači, koliki moraš da si monstrum, jebote, razumiješ? Nije to ona toki debil, ona je monstrum. Znači, nije debil da ne zna, jebote, razumeš? Gledali smo svi, znaš, da li su prvi suzavci bačeni od strane OPA, ili kako se zove jedinica, ili možda su navijači naši negde, ali doturila im je murija, jasno je, mislim, ono, da, su, da je to bila pokazna vežba slična onima koju možemo gledamo na Makišu. Koliki moraš da si monstrum da kažeš da policija nije uopšte bacala suzavac? Dakle, jedi bre čale govna, jebote, znaš, iskulire malo. Tako, ali vratim, ajde... Ajde. Možda je najbolji odgovor upravo one koje je dobila u bolnici u Novom Pazaru od jedne žene koja je izgubila oca od COVID-a. Samo da nas vređate vašim izjavama, vašim inteligenciji, dosta je više. Nađite načine da pomognemo, barem da se čuvamo još života. Šta je laž? Šta je laž? Da imamo kiselovnika, da imamo zdravstveni kradnika, da imamo uslove, nemamo ništa, ljudi. Opti je kolaps. Vino svaka čast. Znači, za njih nema već. Oni su heroji sam to vidi. Znam sve to. Danima sam po bolnicama, sve to znam. Da vam dragi Bog pomogli da ne znam šta. Znam, ali dosta je laž, nešto toga. Ne mojte nas staviti, molim vas, više budalama. Molim vas. Izjave nam ne trebaju lažne prošlice. Ne mojte. Ovo su molim te izbore. Da su izbore bili vredni i vredni od naših života. Od naših majke, od naše braće. Omladina nam umire, omladina. Horor scene koje... ja ne znam da li... Znači, mi videli smo i ovaj dečka na protestu koji je, zahvaljujući njemu, dobio hashtag Čale, ovo je za, Čale, pardon, Čale, ovo je za tebe. Za Čale te nešto drugo. Dakle, ljudi su servirani i žrtvovani svesno od strane monstruma koji predstavlja sam vrh naprednjačkog režima. I ovo što je ova žena rekla je samo vapa i mislim, evo ja sam kukao bio na početku i ti isto. Ali šta drugo da se radi? Mislim, ne treba apelovati na Čale, jer Čale je monstrum. Kao i na Vučića, jer on je još gori monstrum. Kao ni na mafiju koju oni šalju da se zarazi zajedno sa demonstrantima i da bijete i da hapsi iste te demonstrante. Dakle, ovo je jedan opšti haos u kome se neće, bojim se, razviti imunitet krda, nego će dobar deo stada da najebe. Jasno, jasno. Ajmo da se vratimo malo na predsjednika države. Davno ga nisam spomenuo, nisam ga spomenuo od početka emisije. On je pokazao ko je šta između ostalog i pričom o Šapcu. Dve nedelje nije reč progovorio o Šapcu, nije pričao o tome kako je ostvario ubedljivu i velelepnu pobedu, čistu kao suza u Šapcu, već je za nekih minut vremena rekao čitav niz laži koje ćemo upravo da analiziramo. Primetili ste da ja već dve nedelje ćutim o tome. To je jedan neverovatan slučaj. Izgubite se 12.000 glasova u jednom malom mestu i niste u stanju da priznate poraz. Ja čestitam onom malom Paunoviću u Paraćinu, on je jedva izgubio, čestitao je i zato će da ima političku budućnost. Ovi ljudi su izgubili, 25 godina su na vlasti. 25 godina su Dušan Petrović i ovi prevaranti Čonjegić i Zelenović na vlasti. I posle 25 godina oni kad 12.000 glasova razlike izgube ne mogu da predaju vlast. I onda su izmišljali, pazite, oni imaju većinu u gradskoj izbornoj komisiji. Oni su rekli da je sve proteklo izvanredno jer su imali pogrešno istraživanje po kojem će oni da pobede, verovali su u sobstvene laži. Kad su videli rezultate, onda su rekli da ni jedno biračko mesto nije bilo dobro, zašto nije bilo voska na kovertu. Pa vi niste doneli vosak na koverat. Vi imate većinu u gradskoj izbornoj komisiji. Kako vas nije stid?
Ali to je demokratija u Srbiji. Kad neko treba da bude vlada 30 godina da bi se prikrio sav lopovluk i sav kriminal, onda će to da uradi. A nema tu spas. Izmislili su i vanrednu situaciju u Šapcu. Pričali o tome da nemaju testova. Imaju sve tri vrste testova koliko hoćete. Samo da bi opstali još 70 dana na vlasti. Tako misle da će neko svetsko čudo da se desi, da će neki ambasadori da ih spasu. Nema ambasadora, narod u Šapcu je odlučio. Narod u Šapcu je odlučio. Nema tog ambasadora koji će da spase vaš lopovluk i kriminal. Evo vidiš kako on određuje kome pripada politička budućnost. Ono malom Paunoviću, jer je prizla poraz. Ajde, molim te, Koleza, uputi nas prvo samo za malog Paunovića. Znači, reći za nekoga da je mali Paunović, da je mali, samo jedna stvar i stavljam tačku na priču o malom Paunoviću. Paunović je rođen iste godine kada je Vučić, samo 24. decembra, a Vučić 5. marta. Znači, Vučić je nekih 9 meseci stariji od njega i govori za čoveka da je mali. To je, eto, slike i prilika našeg predsjednika. Druga stvar, u Šapcu nije na vlasti ova ekipa 25 godina, jer to bi značilo da je došla na vlast 95. Ne, u Šapcu je vlast promenjena lokalna tek 2000. godine, znači 20 godina. I to je druga laž. Treća laž, da ima 12.000 glasova više SNS od vlasti u Šapcu, koja je bila aktuelna sve ove godine, nije tačno, Marko. Kada sabereš sve glasove, računajući njihove podatke, znači podatke SNS-a, znaš kolika je razlika između SNS-a i koalicije koja je na vlasti? 1000 glasova. 1000 glasova. Znači, 1000 glasova imaju više od koalicije i to su morali da ukradu da bi imali. Tako da će veoma zanimljivo biti ponavljanje ovih izbora na 27 mesta u Šapcu. I ono što je najveći paradoks, a to je da je rekao da su izmislili zarazu i epidemiju koronavirusa da bi ostali na vlasti. Što tek nije tačno, danas u Šapcu, ovog dana kada mi snimamo, iz Zavoda za javno zdravlje je saopšteno da je 120 testiranih osoba pozitivno. U Šapcu imaš u ovom trenutku 7 puta više zaraženih ljudi nego što si ih imao tokom marta i aprila meseca. Šabačka bolnica je pretvorena u COVID bolnicu. Zašto bi se to radilo ako nije, jel, zaraza u toku? Tako da je u minut vremena ovaj čovek svesno lupio 4 ili 5 laži, sad više ne znam koliko je rekao, da to nije normalno. I kako mi imamo onda situaciju u zemlji, taj čovek šta god da kaže, on laže. To je, znači, jednostavno, laž je postala njegov ono, live motiv, ne znam šta, kako modus da... Modus operandi, to je njegov modus operandi, ali još od 2013. To je njegova još... osnovna snaga, ona, koja ga tera, a ovi oko njega, da, i ponavljaju 12.000. To i provociranje. Dakle, videli smo da mu i to ide, da mu i to polazi za rukom. Dakle, neprekidno provociranje i življavanje nad javnim mnenjem i nad građanima. A ti samo mi reci, kakva je situacija, mislim, vanredna je situacija u Šapcu, dakle, dok je vanredna situacija, neće biti ponavljanje izbora. Neće biti, tu je Gradska izborna komisija zauzela stav da jednostavno u ovoj situaciji ne može da se organizuju izbori, čekamo da vidimo šta će biti, dokle će trajati, ali evo, od danas je, juče je bilo 248 pregleda u COVID ambulanti, danas je još veći red ispred COVID ambulante, tako da ja mislim da je Šabac stvarno u velikom problemu i ovde su još za nijansu drastičnije mere nego u Šabcu, jer ovde bašte i kafići i restorani rade do 8 sati samo, znači sve se zatvara u 8 sati i vidim da su kafeći već malo i ljute na tu zabranu, ali mi očigledno i dalje nismo svesni i dalje nismo upućeni u to koliko je ovo opasno i teško i koliko ipak moramo da vodimo sami računa. Ne treba mene niko da stavlja u policijski čas, ali stvarno nema potrebe da se ide na ni na kakve proslave, ni na kakva druženja, ni na kakve trandibale, maskembale, ni na kakve proslave. Ljudi, strpite se malo, moje dete puni utorak.
18 godina postaje punoletna, ne možemo ništa da radimo, pitanje je da ćemo se videti, jer moraš da budeš odgovoran prema sebi da bi država mogla da živi, da funkcioniše. Dobro je da nisi rekao nemojte da idete na proteste, jer stvarno bi nas zamrzeli svi gledalci. Ali, brate, pamet, stvarno, znači, kome je korona nije zakucala, kome korona zakucala na gajbu, taj zna o čemu pričamo. Ali ako ideš na protest, stavi masku, stavi rukavice, zaštiti se, nema te sile koja će te, i nema te snage koja će te sprečiti, nisi ti Vučić pa da ne dobiješ koronu. O tom se radi. Ali ajde, Mare, ono što je meni najzanimljivije u ovom periodu kad smo mi prestali da radimo, to je bahatost tog čoveka koja prelazi svaku granicu i najbolje pokazana u intervju koji je dao za javni servis. A znate ikoga ko se zarazio na izborima? Jednog čoveka. A mogu ja da kažem nekad nešto o njemu? A možete, govorili ste, a ja moram da pitam. Čak sam i govorio, dobro. Čak ste i govorili. Hvala vam na tom. E, sad izvolite. Ajde, hvala. Govori to istraživanjima. Govorim onome o čemu govorim, da me samo pustite, završim. A nije to vama važno, nego je vama važno da vas pohvale na Twitteru i da kažu, joj, jesi vidjela šta mu je uradila sa tim pitanjima. Ajde, nemojte, još neko nemojte pitanje. Molim vas o Twitteru. Ajde, imate još neko pitanje. Nemojte da mi zabranjujete šta ću da govorim. I nemojte da ulazite u moju glavu i nemojte da mi branite da izgovaram reči koje ja želim da izgovaram. A svaka reč koju sam izgovorio je bila pristojna. Samo nemojte još da mi zabranjujete šta ću da govorim. Za vas ovo više nije tema. Kažu neki ljudi iz vašeg okruženja da bez obzira koliko ste bili zadovoljni izbornim rezultatom, niste bili najsrećniji sveukupnim rezultatom, što je toliko malo lista ušlo u parlament. Ko to kaže, izvinite? Ljudi iz vašeg okruženja. Ne mogu da otkrivam svoje izbore, izvinite. A ljudi, da li vi razumete, molim vas, poštovani građani Srbije, pogledajte u što se ovo pretvorilo. Kao Boga vas molim, pogledajte u što se ovo pretvorilo. Da moram da dođem na RTS i da odgovaram na nešto što je rekao niko ili ja to neću da kažem kom je rekao, ali ljudi iz mog okruženja. Pa pitam vas je li to tačno? To je najjednostavnije da kažete. Dakle, samo molim vas, pustite da odgovorim građanima Srbije. Dakle, ja više ne odgovaram ni na besmislice i laži koje kažu politički protivnici, već odgovaram na izmišljene i nepostojeće izjave nekoga iz mog okruženja, i to u sagledavanju mog emocionalnog stava prema izbornim rezultatima. Ajde, a što ajde, ste me pozvali? Pozovite ajde, neke iz mog najbližeg ajde, okruženja da vam to potvrde. Kako ozbiljnju... vas nije stid da izmišljate to? Izvinite, molim vas. Pa nemojte da mi se meni izvinite se gledalcima što ste izmislili. Ako to zovete izmišljanjem, možda je neko širio. Evo, vi me demantujte pa mi recite ko vam je rekao. Molim vas, ne mogu. A ne možete? Pa izmislili ste, naravno ste izmislili. Naravno da nisam. Kod mene ti trikovi ne prolaze. Naravno da nisam. Ja sam tu školu, političku školu davno prošao. Naravno da nisam. Konstatovali smo da davno ste. Ajde, nastavite da postavite pitanje, ajde da odgovaram. Nemojte mi objašnjavati šta vam je namera. Sve ljudi razumeju. Samo nemojte mene da objašnjate, nego nastavite s pitanjima da ja odgovaram. Sam, sirak, tužni, bez igđe ikoga. Pa dobro, vidiš, ovde je, možda je ovde počelo buđenje RTS-a ili buđenje RTS-a. Ili ovo samo jedno klasično iživljavanje, razumeš, da je on bio nešto nadrkan, jebi ga iz 101 razloga, zato što se ovo dešavalo u vreme kad se pričalo da su i Anđelko i Danilo i ne znam ko sve ne, čujem da u istoj sobi leže u neinfektivnoj čeda i Knez Petrol, jebote, znači ceo vrh je tamo zaražen zahvaljujući izborima. Tako da, znaš, imajući to, iako nemaš savest, Vučić je lik koji nema savest, to je očigledno, ali ako nemaš savest, nije čudo što je nadrkan i što mu je kratak fitilj bio, zato što je svestan, iako nije savestan, da je napravio ozbiljno, ozbiljno sranje. I stoga, ja mislim, ovo izdrkavanje nad novinarkom. Ne znam šta ti misliš. Ma ne. Ovo je, ja samo ne znam zašto RTS ćuti o tome, zašto nije stao u odbranu svoje koleginice, zašto koleginica nije ustala i napustila intervju. Mislim, to ovo što je on uradio, ovo je nedopustivo. Čak, pa kad bismo se mi pojavili na RTS-u, bili bismo pristojni, je li tako? Kad bi nas zvali. Ja sam ovde kod svoje kuće, ja sam zato ovakav. Znači, nemoj da ljudi misle, ja kad odem negde gde se zahteva pristojno ponašanje, ja sam pristojan isto koliko i ti, koleza.
A to ti kažem, znači nema razloga za tako, ali on jednostavno, ona ga pita za situaciju u Novom Pazaru, on vadi slike, pokazuje kako izgleda renovirano krilo Novopazarske bolnice. Pa koga briga za to? Kaže kako je, lepo je Danilo Ikodinović. Čeko, šta me bre briga za Vulinovog oca? Šta mi briga, kao Vulinov otac bi teško podneo koronu, ali Vulin je eto sposoban, vojnički ustrojen, pa on će da podnese. Što je njegova moć jača, to je stanje u državi u većem haosu i meni to nekako govori o tome da će ovde biti mnogo, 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 mnogo problema i da ja ne znam da li će njega pre da otera korona ili narod, ali mislim da je vreme da on polako počne da razmišlja o izlaznoj strategiji, jer ovo neće na dobro izaći. Njega, i tako imajte to u vidu, dragi gledalci, dragi protestanti, će da otera samo izdaja u njegovim redovima, dakle, kao i Slobodana Miloševića. Ovako izgrađenu strukturu ne može narod na ulici sam da sruši. Makar rušuju predsedništvo, makar rušuju skupštinu, to čak i on kaže. Njega može srušiti samo, a i meni je neverovatno, da posle ovolikog žrtvovanja zdravlja i života njegovih ljudi pristalica, da ti i dalje, koja smo mi govna, da se taj njegov monolitni blok i dalje ne kruni. Razumeš, on sad žrtvuje i sve koje izvlači na ulice, pandure, mafiju, ove one batinaše, i njima rizikuje živote, razumeš? Zato što kad krene suzavac i kad držiš masku ovako i kada ležiš po ovome, po trotoaru gde igraš kola, piješ, jedeš govna, razumeš? Znači, niko nije pošteđen. Znači, on ih žrtvuje, a njemu se i dalje ne kruni vlast. I ovo je bila idealna prilika za doktora Stefanovića. Idealna prilika. Čoveče, on je ostao bez oca. Ubio mu je oca. Ubio mu je oca. On mu je ubio oca. A bukvalno je. Razumem. Ti si sada toliki doktor da ne iskoristiš priliku i dok si još uvek na toj poziciji, jer je jasno da nećeš više biti ministar unutrašnjih poslova, da prosto okreneš tu policiju na stranu naroda, ne. To se ne dešava. Ali Marko, ko zna, možda mu je zapretio da će stvarno da mu skloni tatu. Znaš da se priča po društvenim mrežama da mu je tata u stvari sklonjen. Ja u to ne verujem, naravno, ali Zoom treba da zadrži taj malo satirični pristup celoj ovoj situaciji, tako da teorije zavere su uvek dobrodošle u ovakvoj situaciji. Ali ljudi moji, gospodine Stefanoviću, nećeš više biti ministar, šta te koštalo da si ostao u tuzi svojoj, da si sahranio oca i da se nisi pojavljivo, nego si se dodatno izblamirao i dodatno si stavio još jedan pečat na svoju sramotu, a mi idemo na kratak predah i vraćamo se studiju. E, hoćeš da prekinemo? Stani bre, idemo na kratak predah i onda je pravi trenutak za magareći kutak. Zabravi, ajde. E sad spektakl u najavi. Ne mogu da verujem da narod koji je preživao sankcije, bombardovanje, svakojako maltretiranje, će se uplašiti najsmešnijeg virusa u istoriji čovečanstva. Nemojte da lažete, niko nije rekao da je najsmešniji virus. Niko. I evo ga prvi magreći kutak u dolu Zoomu. Ljudi, najnovija vest, ne znam da li ste čuli, a da li si ti, Marko, da li je taj eho iz Hrvatske došli do tebe, ali Aleksandar Vučić je pobedio sa 300.000 glasova razlike i na izborima u Hrvatskoj. Da, u Hrvatskoj su danas izbori, 50 i nešto ljudi je zaraženo, uprkos epidemiji, nije bilo bojkota. Izašli su ljudi, izašlo je mnogo manje ljudi nego u Srbiji. Naravno, verovatno će Tanja Fajon već večeras da se oglasi, da reaguje i da kaže da to nije bilo u redu. Koliko? Oko 40%? Oko 40%. Inače, sve hrvatske stranke su osvojile glasova, jedno 300.000 glasova manje nego što je Aleksandar Vučić osvojio u Srbiji. Ali to je... Koje mešanje bavlja i žaba? Dobro, zaneo se helijum malo.
I ponelo ga je, razumeš, i onda je počeo da poredi stvari koje nisu uopšte za poređenje, razumeš, on je naš, da se, kako je to, to je kao kada Vučić dođe pa priča o tome koliko Severna Makedonija ima stanovnika, koliko imaju pozitivnih, a koliko mi imamo pozitivnih, a pritom su naši svi izveštaji lažirani. Isto kao što su i naši izbori lažirani. Tako da ne mogu se porediti izbori u Hrvatskoj koji su objektivno praznik demokratije, kakav god rezultat bio. A vidi, rezultati izbora u Hrvatskoj su saopšteni 49 minuta po zatvaranju biračkih mesta, procene prve, koje se nisu promenile do kraja. A istog dana, ali dve nedelje kasnije, RIK je saopštio konačne rezultate izbora u Srbiji. Uspeh je. Bravo. Ali ajde idemo odmah dalje, nekako nas ovaj magreći kutak nas ponese i zanese malo. Nastavljamo priču o Vučićevoj bahatosti. Slavice Gligorović, RTS. Epidemija zbog koronavirusa dovela nas je dotle u celom svetu, pa i kod nas, da zdravlje se vidi kao osnovni bezbednosni problem. Pošto u Srbiji godišnje 6.000 ljudi umre od zagađenog vazduha, prva je u Evropi i deveta u svetu po listi Globalne alijanse za zdravlje i razvoj, po umiranju od različitih oblika zagađenja. Evropska unija, čuli smo poruke evropskih zvaničnika i zvaničnika UN-a, čak se i Papa oglasio, da treba da idemo na zeleni oporavak i zelenu ekonomiju, kao post-Covid oporavak. Koliko će prioritet u radu vlade Srbije biti taj zeleni oporavak i koliko će biti ekološka bezbednost u fokusu rada vlade? Zvaću papu da se konsultujem s njim oko toga. Dobro, ovo je i dalje njegova teška faza. Makar nije bacio flašu. Se sjećaš šta je radio kad je prošli put ovako sa tom vojskom cuclao flašu? E sad je i cuclao i vratio je nekom mučeniku da se stara o toj flaši. I bio je... Zarazio ga. Da. I bio je duhovit. Moram da priznam da na jedan mili sekund sam se čak i nasmeo toj fori. Nisam očekivao, mislim, tvoja zasluga, nisam očekivao da će to, odnosno, izvini, ne tvoja, nego Simina, on je pripremao magareći put. Nisam očekivao taj stepen duhovitosti da ću da budem fazonom. Znaš, kao, okej, štos, uspeo mu je štos, mi se čini. Eli, a da li ti je nasmejala Ana Brnabić sa autobusom? Evo daću vam samo jedan banalan primjer za vaše građane, samo da razumeju kada to sam ja... To su vaši građani, a moji gledalci. Da, vaše gledalce za naše građane. Odem ja, recimo, imam simptome, odem u COVID ambulantu, testiram se, imam nalaz pozitivan. Imam komplikacije, krenem na infektivnu kliniku. Kako dobijem nalaz za pozitivan? Ja se upisujem u COVID, upisuju me, dakle, i u laboratoriji me upisuju COVID-19 bazu podataka. Krenem da na infektivnu kliniku da me prime, ili Dragiša Mišović, i udari me autobus. Poginem. I ja sam, naravno, preminula, jel, u toj bazi podataka. Mislite da treba da se brojim kao da sam preminula od COVID-19? I takvih ima XY slučajeva od ljudi koji, ne znam, preminu od, ne znam, ja, izliv krvi u mozak. Ne, nije, ovo me nije nasmelo, ovo me prestrašilo. Dakle, ipak je Vučić čale tu. Čale je samo zna se kome i nama pomalo kada ovako nam objašnjava kao da smo moroni i ne znam šta bih rekao, šta je ona pokušala ovim da nam objasni, da je bolest lakša nego što se prikazuje, šta? Da nema toliko preminulih, da ljudi umiru i od drugih bolesti, a ne samo od COVID-a, i da takvih primjera sa autobusom ima i da ona mora to vašim gledalcima, mojim građanima, da objasni, tako da, eto, mislim... dobar si, evo. Mene da krene, a...
i mene da krene. Ušao je Čale, ušao je Čale pomalo u tebe. Ali ne do Bog da uđe Velja Ilić. Velja je održao govor za skupštinu. Mislili smo da imaš trunku poštenja, ali organizovao si najveći smrad od izbora sa svojim udbašima, sa svojim kopilanima koje si ispilio, sa svojim ošem, sa svojim šljamom koji si vukao. Sram te bilo. Bruko jedna Srbija, srpska. Bruko bagro jedna koja se nije rodila nikada. Vučiću, Aleksandre, nisi predsjednik Srbije, ti si govno najobičnije. Smradu jedan, smrdljivi. Mi ako izađemo na ulicu, zapamti Vučiću, ili ćemo izginuti, ili ćeš ti nestati sa političke scene. Zapamti šta sam ti rekao. Sve bi bilo super da isti taj Velja Ilić, čak i u ovom svom nastupu, nije se izlanuo da je mislio da u Vučiću postoji zrno, a znao je da ne postoji zrno bilo čega poštenog, razumeš? I šta je koji kurac išao na te izbore? Šta je tražio na tim izborima? Znači, jedini racionalni... Pa ni to nije ispalo ništa. Znaš, ustio sam da pohvalim, dosta je bilo zbog pokušaja da eto, pravnim putem pokažu da su izbori bili, da sruše izbore, što je naravno nije pošlo za ruku, jer mi je upravni sud im se posrao po svim žalbama, ali Velja Ilić sigurno nije išao sa tom namerom. Što je Velja Ilić išao na izbore? I sada se dernja, gde je? Gde je Velja Ilić sada? Je li on isto u samoizolaciji? Šta? Gde je Velja Ilić sa Čačanima i sa Bagerima da dođe u Beograd? Gde je? Dernja se, drži se za onu klupu i dernja se. Jebi ga, brate, jeste Velja simpatičan, ali kad je ovaj sranje veliko, poput ovog u kom se mi nalazimo, onda mi nije toliko simpatičan. Jasno. E, ostali smo dužni našim gledocima analizu vremena koje je proveo Aleksandar Vučić u junu mesecu na televiziji i mogu da kažem sledeće. Kao što smo i pretpostavili, Marko, Aleksandar Vučić je postigao ovogodišnji rekord. On se u junu mesecu pojavio ukupno u stvari prosečno se pojavio 54,1 minut, što je najviše u ovoj godini. Ako pogledamo ovu sada analizu, vidite da je u junu bio 1541 minut. Znači 1541 minut i to je dovelo do novog poboljšanja njegovog godišnjih proseka, što iznosi 37,1 minut. Pred prošli mesec je bilo 34,5, znači rapidno raste. Da nije bilo neke nepoznanice koja ga je strefila, Bog te pita šta ga je drmnulo tih poslednjih nekoliko dana juna meseca, kada nije se pojavljivo u javnosti, verovatno bi ovi rezultati bili još poražavajući i tragičniji, ali to je, ljudi, naš predsednik. Računajte da u narednom periodu, jako su je leto pred nama, imaćemo priliku da ga gledamo između 40 i 50 minuta svakog dana na TV-u. Šta ti kažeš ovom? Da, pogotovo ne znamo šta će se dešava u nedelju vezano za pregovore sa Kosovom Zvezdica. Ali ako budu krenuli neki pregovori, mislim, pošto je sve na njegovim nekim plećima, ako se bude nastavio šov na ulicama, ako se bude nastavio korona pomor, sigurno ćemo samo njega gledati, razumeš, zato što sve više i više, i ovo vam je, dragi gledalci, uvod u polako pa trocifrene minutaže našeg predsednika na dnevnom nivou. To bi bilo to, je tako? Da, eto, stigli smo do kraja prvog dela Zuma. Okej, moram da ti priznam, sam se malo uželeo ove interakcije sa publikom, vidjet ćemo kako ćemo proći. Što se tiče gledanosti, mnogi su nam slali poruke, radite, znači, radit ćemo svaki drugi petak, ćemo raditi ovu skraćenu varijantu bez gosta. I da znate, niste samo vi ti koji vole taj petak zato što se pojavljuje DL Zoom i DLZ, ali još neko voli petak, ali ne baš toliko, ali evo Marko će još da doda nešto za sam kraj. Ja vas pozdravljam i samo prije Marko, što odjeviš emisiju, moram da odem da uradim nešto. Aha, dobro.
Verovatno račanka. Ja jedem ovaj trešnje. Zaboravio sam na početku, ali zato je stiglo za kraj. Naši prijatelji nas nisu ni ovoga puta razočarali. Raščanka i sir, dimljeni sir, pečeni sir sa slaninom i pršutom su i u DLZUM-u, tako da znate već gde šta. Orašanku već znate, poljoprivredno gazdinstvo Maksić, orašanka.rs ili kom, kako već ide, sada vidim, nije bitno. Naći ćete na internetu, ukucajte samo Orašanka, a sir nađite preko tehnologa.rs i Marko, izvoli. Dakle, dragi prijatelji, ono što vam želimo na kraju ove epizode, to je da se čuvate pre svega sebe i svoje najmilije. Naročito ako idete na ulicu, držite distancu, nosite maske, nadamo se da će i drugi, nadamo se da neće biti bliskih kontakata, znojavih, kašljavih i kijavih. Nemojte da duvate u pištaljke da ste normalni, jebote. Razumijem, gledam ono i brate, ono duve u pištaljke. Šta ni jebote, imaš li svesti makar malo, nemoj makar u pištaljke da duvate. Ali ne, to je jače od njih. U svakom slučaju, čuvajte se. I vidimo se za dve nedelje, a Koleza je već malo pre najavio za laku noć, neko se raduje, dobar lož zoomu, a neko mu se izgleda i ne raduje. Laku noć i vidimo se za dve nedelje. Da se pogledajte snimke petkom. Užasno reći, dobra nam je situacija, kako je moglo da bude. Načunite uši, u najavi je pobeda. Kada uzme majk, znanje da propovedam, napušavam odreda. Sva fake goveda šo veličaju lovu, koja je prokleta. Klinci što se lože na prijave bolida, koji u isto vreme ne moš hoda i da priča. Sistem vrednosti ništa, kao i u vidla, pa se poduju, pucavaju za poštovanje strita. Muda su do neba, jer tu je ekipa. Oči se pokazuju, ko je veći divljak. U kolektivnoj svesti su našli sebi izlaz, jer kao individua, svaki je ništa, demonstriraju silu, bez nekog višeg cilja, zajebu se u najavi, pa iza rečetki se gilja, al deca nisu kriva, učena su pogrešno, pa ga je mrđu, što je neko davno posejo, da li je to potrebno, jer tome nema kraja, moraju da skontaju, da pokidaju lanac, da nađu viši nivo, i manu se sranja, jer za bolje sutra, mora radiš danas. I'm the next best to reach a... I'm the next best to reach a... I'm the next best to reach you. I'm the next best to reach you. I'm the next best to reach you.